Šta radiš ti, ne? A ja sam ja politi posudu do tri, ali bacu. Moraš da im pokažeš kakva je to posuda. Pa je zviba. Politi na posude. Kako baci, ja? Da vidim kako izgleda posuda, pokaži mi ovde. Aha, dobro. Šta radi Lolita? Gleda u kameru sad. Lolita, idi joj uzmi posudu sad s druge strane. Šta može? Ajde, što se gledaš u kameru? Neće.